iz diafragme. Nekako uzmem tako nešto i opće mi se... Pitam Filipa, ali ustala Dalila, kaže, eno i jede i kupa se. Da, doručkovala sam. Sve si znala? Filip mi je za salam, sir, hljeb. Ne samo ga se dovoljim da... da mir. Nas bi najbolje bilo da ostave tamo još kod. Kad bi nas ostavili, da. Ne vraća nam se ovam. A ono što kako je dobro izolacija. Onako već sam se navikao, jutro zgledam. Kao da sam kući se već osjećao. Zapratite svi stanje organik. Klempavi. Za ove predivne kompletiće. Hvala ti, Stanija, još jednom. Dobre su, top. Ne osjetiš ih na sebi, kao da sam gola. I evo, naravno, sad će ove bube da me napadaju. Aha, čim je nešto žuto. Te voli. Ne mogu udahnuti, čovječe, koliko mi... Ja isto, ne mogu da dišem, ja ne znam koji burac. Da, koji nos mi zadnji, ne mogu ne pušiti. Ja čim ustanem, stavim sprej za nos i nemam cijeli dan problem nikakav. I opet na veće prespavanje. Sad ću ovdje staviti sve ispuhan nos. Hoćeš sirup da piješ? Moraš piti redovno. Zašto? Za iskašljavanje. Zato što on puši, hropti mu grlo, pluća, sve ona iskašljava, nekada samo. Zato što puši Marlboro pa onda pređe na LD kad mu nestane. Ma i bez toga puno puši Marlboro. A da, previše crveni Marlboro još den. Trebao sam bijeli pušiti u piču. Pa zamijeni. Zamijenit će ti ljudi. Opet je lakše, naš. Kako nije, pa ja ceo živim. To ovaj kida, baš kida. A i taj gornji deo isto, a? Mhm. Namukao sam se ono na cigare, bruto. Još to mi je lepo ovako malo na suncu, a malo pirka. Da. To je meni naj... Vidiš, a iskašli to. Pljuni. Pa ne, nije mi ništa. Jeste, možeš ono... A stane mi ovdje, ne dođe mi ono... Kako ono... Znaš, ja to ne znam dobro. Eto, ja to ne pljuni. Znam isto. Ja to ne znam. Joj. Uvijek, ne mogu duboko udahnuti. Moram ti naći sirup, imamo onaj herbiko. A da ga vidiš, leti. U jaknama, a zimi u majici. Leti jakno. Da sve naopako. Niko ne nosi, leti jakno, on nosi tako jakno. Ja. Ugrije napolju, svi ono, bosa, noga se, ja čizme. Dok se ne navika, kao haljnicu. Sunce ugrije, brate, u Sarajevu, upekne onaj beton, ja idem u čizmama kao i haljnici, ljudi me gledaju. On isto, on buče ovako jakno na 4 stepeni. Evo ti sad, zima, znači srce puca, meni otvorena noga, a gore zimska jakna kao. Za emisije. Sve kontra. Prdina bara. Potone, čim se ne druži sa Filipom. Šta je ovo jebote? Život je jebote. Ne, donesite mu nešto za grlo, strepsils, neki... A donesću mi kurac, vide da kažem... Znaš kada sam tražila joj za nju? Strepsilsa valjda u kući sa herbikom, on stižu. I da mi grlo razvaljeno, čovječ. Ne, ne, to bolje je strepsils ili septolete. I ja mu tražila onaj Tatum Verde. Ali nisu... Misli da folira. Tantum verde ti je ko anestetik, druže, samo te prestane bol. Pa to. Dobro, njega boli. Ne mogu disat na večer, razumiš? Kad legnem ujutro isto. Mihić nije na bolu, majke. Izaći tamo iz tuške, vi ne bol znali. Bol, bol, shoda, da.
jednom ja se šokirala, on dole u ovom donjem WC-u i izlazi bos kroz one pločice, ono bljutavo, ono dole mokro, znaš, i sve bos ovamo, ja ga pratim i u kuću, ja za njim i on hop i u krevet. Sa sve onako onim nogama. Jao, majko moja. Ja kažem, gdje su ti papuče, kaže, ostale tamo u ovom novom dijelu kad ga ono Mensur baci u jezero. Ostale mu papuče. Prijatelju, ostale ti papuče. Baci u jezero. Znaš kako ga je bacio, to nisi vidio u životu. Viš, ne mogu. Šta je? Samo mi nije jasno zašto njemu sve pantalone. Jebote, i to već tjedan dana, pa ne znam šta mi ne do... Ne steže ikon. Jo, majko moja. Kad si večeras klipao? A? Jel si klipao večeras? No sad će. Sad su pitanja. E, bravo, da. Pitanja pa će klipao. Koliko sati? Pola četiri, obrošta. Krle! Evo ga ovaj. Ko na planini, da je? Da. Kako je on sunce? Šta je sad i tebi koji ti... A isto, samo meni manje. Ne iskašljavamo, znaš, a puno pušimo. Ima ovdje bre onih sirupa, ne radim to tome. Mičel, donosi one sirupe za iskašljavanje ovdje, što smo pili. Here we go, sam redom. Here we go. A ona Tara što se obukla, ne znam koji je kura, zna nas, onim tvorci pelama čije li su, ne znam. Od Viki, Viki da ulaze rođene. Odvratni su. Odavno ništa odvratnije vidio nisam. Tvor. Kako tvor crno-bjeli. Ko Stefan kad se ofarbao letos. Da. Stefan me nešto opasno zove na zub, ne znam zašto. Nije mi jasno. Žao mu da je. Da. Žao mu. A on je ljubomoran na vazduh. Mislim, okej, okay, ja sam na neke određene stvari, ali ne možeš biti ljubomoran na što pričam sa nekim. To mi ne ide u glavu nikako. Možeš biti ljubomoran, na primjer, ako me neko zagrli, dotakne, poljubi to. Sad što ja pričam sa nekim... Mislim, ja sam njemu rekao, imaš ti šta da štipaš za obraze ljude i po kući, to imaš ti nekog da štipaš. To mi je bez veze. Ni da govoriš. Koga je štipao? A štipao je to, znaš ti njega ono u prolazu da... A sada pričaš sa nekim, to nisam mu nikad da rekao. Ne, on uvijek kontra vidi u svojoj glavi, znaš, napravi svoju neku viziju i odmah on to meni prebaci. A ti znaš da sam ja takva kako je, sam eksplozivna, poludi mi. Meni kaže, šta je, sinoć kad sam ti to rekao, odmah se otišla na ugao, mi promijenila kako naravno. A ja sam ostao tu. Uzao sam malo onih kapi, ni nemaj. Čuvar vatre. Uzao sam što se nosi. Ko je? Srebrene, volim te. Kako nema nove kapi? Kapica, ono... Ma ti ne znaš da staviš to. Možda ne znam da stavim, ali znam da stavim, vjeruj mi. Mrvica, ovako, gledam mrvica. Pa kako, kad smo uspjeli da potrošimo, nisi tri puta ih stavio. Nisam kura, svaku večer. Kapljica, ne ide ništa, jedva par kapljica. Možda se okrenula bila ona... Pipa. Pipa. Dobio od Miljane i Zola, oni ozdravili sutra dana meni i ja nastavio tjedan dan. Kašljak, nos začepljen.
olimpijada. Ne brini, brate, meni si nama. Ne verujem, ne verujem, ni u vestima da čuje. Sve o tebi, sve o meni, znamo samo ti je. A ja dajem svoje ime i kunem se bilo čime. Da te nikad nisam izdala. Čini mi se da sam se zaljubila. Ti me srećo dovodiš do ludi. Baš me briga ako nije pametno. Volim kad smo zajedno. Kažu mi da nisi ti izbor za mene najbolji. Al kad te odirnem i kad ti čujem glas, evo je, dušu bi prodala zbog nas. Što se reći, a to jesam.